Jeste jeli vola juče? Nismo mogli doći na red. Znači, takva je bila gužba? Gužba je bila velika. Imali smo dragu volju, ali... Drugi put. A šta misliš da mi ispečemo tu vola u dvorištu? Može. A? Može. Koliko si rekao da treba drva? 7 metara drva skurle. 430 kila imao na ražnju. 430 kila. Da. A, lipo izgleda mjesto sad, kako je ovo za jest, ali lipo izgleda. Pa dobar je. Pa čuješ, mjesto je... Jer to nije valda... Nema puno godina taj junac. A ne ide 83. Junio 12 godina. Junio 12 godina. Mislim da, je, da su rekli da je 83. godina. E, junio 12 godina. Ne. I da je prešao 560.000. I sad 561. Ja. Aj, joj. U najboljim godinama. Lijepo izgleda, ali samo me začudlo koja su drva pripremili. Lijepo, trebalo je... 7 metara. Ajme, čudno. Trebalo je ložiti. Znači, krenuli su u 11:30. Da, po noći. Da, u 9 je bio ono već pečen. I od 9, kaže mi danas Robert da je sve ošla. Sve prodali. Ma, nije to... To pa to je gradonačelnik kupio da jedemo. O, bravo. Pa nije to bilo za prodaju. To je znači on častio se. Pa da, za dan državnosti. To baš mu hvala. Je pa. Što ti je to? Pa da. Ali moramo mi janje speći jedan dan. To možda nisi želio, ali bio sam ovo. Ma ništa, nema do janjetina. Gledala sam ja, ali nešto ti slabo išlo. Pa mogu ti reći da nije to ni žilavo inako. Pa nije fino to normalno, je. Samo šta, mi nismo navikli na takvo meso. Fino je, fino bilo. Mi nismo navikli. Onako sam ja 90. godine rezao. Ti si, znači, bio, da. Čekaj, u Dabru, jel? Da. 90. A reci mi, ko je više pojeo, Hrvati ili Srbi? To nije bitno tada ko je više pojeo, nego eto, svi su bili počašteni, svi koji su bili prisutni. Znači, jeli su i jedni i drugi. Jeli su. Je li bilo i treći tamo? Aha, jeli. A? Nismo i vidjeli. One treće nismo... One treće nismo vidjeli. Dobro. Čekaj, ja volim ove priče iz davnine. Znači, 90. za... Koji mjesec je bio? Svet mi je ovila. Baš je vol bio. Da. A otkud vam valjak, ovaj ražanj? Sve to bilo iz Brinja došlo. Pa to je od Dasovića. Da. Znači, to je još taj. Da. Jer mene juče Dasović zvao, veli, jesi mi snimio mašineriju? Je. Ja i, velim, jesam, Bog. I još je bilo sa strane, okrćalo se, hapse, vol okrćalo, hapse i okrćala tabla, dabar. A... Jel plano isto je, a? Da. Otišlo sve. Ali tad je peče vola, pečeno janjetine, pa ja ne znam, možda skrezaju koliko je moglo biti, ali to je bila ona čistina na više crkve, puna ražnja janjetine. Znači, vola. Bilo je sigurno 2000 ljudi, a? Ma bilo je čudo, čudo je bilo ljudi. Pa sigurno. Čudo. A sad kad bude, koliko će biti u Dabru? Mm-hmm. Će biti 15. 15. Sumnja da će biti 15. Kako je to sve ošlo? Ne? Šteta. Neko umro, neko ocelio, ali Bog zna, nije dobro. Nije dobro. Eto, idemo malo se mi... Naroda, sve je dobro dok ima naroda. Idemo se mi vratiti na ovaj saft ovdje, malo tako rižice, je, tako je. Kruha sa amortizerima, dobar tek svima. Idemo mi ovo satrati, 3-4 sat. Bolje nego Bog. Pa da, ja ću danas biti na programu, tako da evo. Može. Evo, to ću ja danas pojesti. Lijepi pozdrav. Pozdrav.